Ne znam, smije li? Ne znam, nemoj onda. Šta ti misliš, jel pametno? Pa ne znam. Mislim, smiješna je priča, ono, ali... Ali zavisi ko ti sve gleda, znaš. Pa boli me čura ko gleda, što A me boli onda, kurac. a što onda, mislim, kako god hoćeš. Evo ljude, evo, ispričat ću vam šta mi se desilo. Slušajte šta vam se desilo, ja sam vidio snimak. Znači, evo, za sve ljude koji misli da ja izmišljam priče i sve, ja bih volio da ih izmišljam, da sam toliko kreativan i maštovit. Čede, hvala ti na eliksirima. Ali, Slušaj ona, to. Nažalost, moji su story sve do jednog istinito. Ja potvrđujem, znači video sam snimak, posla mi je Evo, snimak. Bog može da potvrdi da ne lažem, poslao sam mu taj video. Posla mi je video. Onaj, frajer je umro od smijeha. Onaj... Uglavnom, ljudi, ja sam bolestan malo ovih dara, ali nisam bolestan fazom sada, sam bolestan da sam prehlađen, da imam temperaturu, nego malo jebe stomak i mučnina. Međutim, meni je jedan dan bilo malo ko bolje. I došla je jedna djevojka kod mene, kontate. I vrate, mi smo radili što smo radili, kontaž, bilo je malo tucanja. I ovo onda sve moguće oko. I je čulo tu djevojku, kontaž, valjda, kako proizvodi zvučne efekte. I pomjerilo se kontaž na nas i klipalo mi kontaž detalj od 10 sekundi. I poslalo mi kontaž notifikaciju, uočili smo čudno kretanje. Znate, ja kad sam vidio koje je čudno kretanje, znači jao. Jao. Majke mi dragi. Znači, morao sam guhu da pošalje, znači nisam mogao da samo ja to vidio. Znači,